Sakum pakum limenko. I jednog sunčanog jutra dešavalo se nešto vrlo posebno na trkačkoj stazi u Silverhatchu. Izgledalo je da će limenko uspjeti da pređe celu stazu bez i jedne ogrebotine. Hajde, limenko! Daj gas, daj gas! Napred, limenko, sine! Hajde! Još jedna krivina i na cilju si! Izgleda da neće uspjeti i mene je zabolelo. Spasko! Hajde, limenko, da te sredimo. Da li je ovo drugi ili treći put ove nedelje kako te dovlačim u boks, limenko? Nije nego četvrti, Spasko. Gotovo, limenko. Sad si kao nov. Hvala ti, Krsto. Dobro jutro. Upravo sam razgovarala sa gospodinom Karburatorom. Pogodite ko dolazi da posjeti našu trkačku stazu danas popodne. Hugo Amarillo, dizajner trkačkih automobila. Hugo Amarillo? Divan je. I nije nešto posebno, Marša. Da, pa Hugo želi da sve teče glatko i savršeno. I zato, limenko, zamolila bih te da se na kratko kloniš staze dok je Hugo ovde. Jako mi je žao. U redu je, Marša. Ali to nije fair! Limenko je deo trkačkog tima. Rory je u pravu. Svi možemo da se pobrinemo da limenko ostane u savršenoj formi. Da! Molimo te, Marša. Dobro, ali treba mu dobro čišćenje. I pobrinite se da ne doživi ni jednu nezgodu. Hvala, Marša. Hvala vam, društvo. Ovo je plan. Svi ćete se upoznati sa Hugom Amarillom. Ali gospodin Karburator želi da samo ti, Maxi, voziš jedan krug. Wow, fantastiko! Moram da vežbam. Golicaš me, Krsto. Onda ne bi smeo da imaš toliko ulubljenja. Wow! To je hladno mi je, Krsto. Prestani, golicaš me. Prestani. Šta to radiš, Brzi? Brzi će pokušati da postavi novi rekord u pravljenju najdužeg traga guma na trkačkoj stazi Silverhatch. Misliš, pokušat ćeš da oboriš limenkov rekord? To je 30 metara. Maxi je kašalj. Idem da javim ostalima. Spremni se, Krsto. Ja odmah krećem. Fino voziš, Maxi. Gospodin Karburator će biti zadovoljan ako ovako vozi pred Hugom Amarillom. Volao bih da se ja danas trkam za njega. Doći će i tvojih 5 minuta. Možda se neću trkati za njega, ali bar ćemo se upoznati sad kad sam ovako doteran i sjajan. Tako je, limenko. Svako ima svoj trenutak slave i upamti, ti držiš rekord za najduži trag guma. Da, ako ga Brzi već nije oborio, to pokušava upravo sad. Ma nemoj! Limenko, vraćaj se! Šta je sa gospodinom Karburatorom? Ne brini, Krsto. Pobrinut će se da ostane ceo. Hvala ti, Rory! Deset metara, 11 metara, 12 metara. Žao mi je, limenko, ali obećao sam Krsti da ćeš biti u savršenoj formi kad dođe Hugo. Mislio sam da je to i tvoja želja.
I jeste, ali stvar je u tome što mi je i ovaj rekord, pa jako važan, momče. 31 metar! Uspeo sam! Moram da ti čestitam. Oborio si moj rekord. Ja sam talentovani pec! Ako si ti napravio taj trak, moraš i da ga očistiš brzi. Ova staza mora da bude savršena. Gospodini Hugo Amarillo stižu za pola sata. Ovo je Marša. Marša, milo mi je što sam vas upoznao. Također, senjor Hugo. Ovo je majstor Krsto. Hej, što je ovo? Ovo je stil slavnog Amarila. Polako, polako, polako. Ovo je Rory. Zdravo! Ovo su Drifter i moja mala lepotica Sisi. A ovo je Metalko. Zapravo zove se Limenko, gospodin Karburator. Limenko, to sam i rekao, ne? A sada, sačuvao sam ono najbolje za kraj. Naša trkačka zvezda. Hajde, sine! Daj gas! Au! Izvinite, izvinite. Divan je, gospod Karburator. Lahu! Wow! Wow! Čuješ nešto? Wow! Čekaj malo, je li to brzi? Miči se s puta, Meksi se trka! O ne, ne! Ne! O! Ne, Meksi je ispala guma! Ona guma ide pravo ka nama. Limenko, šta to radiš? Kakva zvezda! Čast mi je da vam predstavim Metalka. Limenka! Da, to sam i rekao. Zaslužio je ovu medalju za hrabrost. Tako sam silno inspirisan da nameravam da dizajniram novi, snažan automobil nalik na predivnog Metalka. Limenka! Ura! Stvarno? Ma vi mora da se šalite, Limenko je shvatio da je Krsto bio u pravu. Zaista je dobio svojih 5 minuta i postavio je novi rekord u pravljenju najdužeg traga guma na trkačkoj stazi. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.